Ja sam Kika i dobrodošli u moj novi CSGO video. Za danas sam odlučila da snimimo neko prankovanje ponovo u Kantaru. S tim što ovog puta neću biti ni Mica, ni Mičko. Već sam odlučila da se pretvaram da sam ono pijana na nekom balkanskom random serveru. Luka, bljet, vodka! Svakako potrudit ću se da se vama svidi video i da vam bude interesantan. Ako ste novi na mom kanalu i volite da gledate CSGO videe ili nemam pojma, devojku koja se glupira tako u slobodno vreme, onda se obavezno subscribeujete na moj kanal i ako vam se bude svidio ovaj video, ne zaboravite da ostavite like i eto, uživajte u videu. Kako da se nazovem, brat? Ne znam. Udara u glavu ko šampanjac. Nemoj, brat, tako. Udara u glavu ko šampanjac. Dobro, šta da, kako da se zovem? Milojko. Mali Radojica, brat. Mali Radojica. Radojica, brat. Nazvala sam se Mali Radojica. Idemo na neki srpski server, brat. Balkanski, što god. A je? Čekaj, sad ću da pustim pesmu neku. Što baš ti, bored koje sam se gledao? Alo, admin, išao da nek stenen mutor Mali Radojica po 3 minuta. Pet sati. Alo! Alaki! Pa nisam ni počela, brate, već je mi o tovo, brat. Zašto baš ti da me mutiraš sada? You've been kicked from the session. Alo, ali moguće su me kikovali likovi, brat? Moguće je, iskreno. Gde ste, braćo? Što niko ne priča? Odakle si, Radojice? Beograd, ti? Ja, isto. Znaš da sam, ali živim trenutno u Montevideo, možda si čula za mene. A u stanu je, ti li si? Da, da. Ajmo ljudi slavit malo. Manojle. Aj, gasite, ne nekiram. Ajde bre, a što da gasim? A što ne slavimo malo svi zajedno, bolan? Ti muško je žensko, brat? Mali Radojica. Čevu, brat. Pa nemoj da se vređemo. Alo, stano, jesi živ, bolan? Da, da, čistim cipele, pa ne mogu lepo da odgovorim na vreme. E, loko, koliko me ubi. Jebi ga. A ti mene čuješ? Ma jok, ti mene čuješ. Jo, ajmo slavit, bolan, što si me ubio. A, lotka moja. Prvi kuhaj. Manse igrica. Sad ću da nađem tog loko, sad ću da mu uvalim metak u glavu da on će meni da se ja manem igrica. Doći ti meni bolan da ti ja uvalim metak u glavu. Molim te loka da ubijem. Jao, manse ti igrica bolan, a? Stano je, hoćeš mi počist malo moju sandalicu. Radojice, koje su stance koristiš? Alo bre, čisti mi lepše to. Ako čisti mi ima da ćutiš. Ajmo bre da slavimo, momci! Pa kaže! Samo pijan mogu da prevolim. Što ste se stisli tako? Što ćutite? Ko da vam je umro neko? Ajmo slavit, bolan. Ajde ti cupka, ja ću da pevam. Ajde. Ej, ej! Ajde, proslavim, ajde. Ta-ta-ta-ra-ta-ra-ra, igram sa pištolje, boli me uvo za one drolje. Pop dog. Pop dog. Uf, uf. Što ne pričaš, bolan? Kaj ne pričaš? Radojica, zar ti nisi iz Beograda? Jesam, ali on je iz Hrvatske, ja pričam na njegovom jeziku. Pa, meni to deluje kao bosanski, mislim, bosanski naglas. Ej, tebi, tebi! I tako ti ja sedim s mojim bratom i kažem mu, pa što se ubi zbog djevojke? Ajme, ima ih 1000. Kad ono... Pomagaj. Izađe loko iz Ivy-a i zbije me. Pa... Radojica, od tebe lebane. Što si rekao? Ništa. Što si rekao? Ništa. Sad ću da ga prebijem po guzi. Nemoj. Dođi, Bobo. Dođi, Bobo. Bobo smrade. Pa kaže, zato što sam ti... Šta? Verovala slepo! E, Radojice, jel jes?
E, ljudi, ljudi, evo ovako, ko kolje kiku dobije admin. Zajemo admin. Okay. A Bela, ćao, Bela, ćao, ćao, ćao. Zašto ćutite? Kanterske! Opa! Šta vam je rekao, mali Radojica? Glupi ste obojica! Ajde, smeji se, vrate, baš je bilo smiješno, iskreno, vrate. Flikom to risku. Mali Radojica ti je između, nije ni muško, ni žensko. Čuti. Gdje ovaj burazer, alo? Ne znam. Jaaabre! Dojle, ma dojle, tigri gira, dojle. E da nisi tako lepa. Pa kaže, da od tebe ne se ima. Jo, Bela, čajmo, kad ćemo da se družimo? Halo, ejt, koliko imaš godina? Pa ej, kapiraš, ejt. Lijeđa. Alo, alo, ajmo u kolce zajedno, braćo, ljudi, ajmo, ajmo na sponu kolo, brate, daj, čak, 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 pusti kolo, pusti kolo, brate. Formirajte krug, braćo, moja odana. Ajmo, Balkanci, ajmo! Sa nama, alo. Čiki je legenda, brate. Ja sam! Gdje si, bre, legenda, bre! Tu sam! Ajde, Čiki, prva pesma koju se setiš, ajde, ajde, šta ti je na u glavi, ajde. Šanteru! Ali znate, znate, bre, ko je Hunter? Iz G2, igrao je Breza Crazy. Igrao je Breza Crazy. Znamo, pa dobro. E, e, pa ovako ide pesma. Hunteru! Naća ludi drug, cele noći piće toči i tako u krug. Bre. Moram da odmorim malo oznojih se. Pono čivi, brate, da ti meni vidiš pacu, sad ja sam jesu oznojila, brate. Počela sam da igram kolo, stvarno, brate, ustala sam oznojiti. Pa veru. Kako se pucamo? Kikice! Ja sam mali Radojica. Zato što sam ti... Šta? Čekaj, bre, dajmo da se gledamo. Volela sam te. A je, poti se. Zato što ti je. Sve je mene preče. Kakvi ortaci? Tako je. Ja ne mogu da verujem, brate. Takvi ortaci, brate. Znači, takvi burazari da ja ne mogu da verujem. Bukvalno mi je srce ispunjeno. Predim se, majke mi. Ajde, svi pričajte u isto vreme. To je najbolje. Ajde. Ja posjedujem ovdje. Gledajte, svemu lepom dođe kraj. Tako je došao kraj našem predivnom druženju. Šta ti je jebote? Kada ćeš da umreš, a ne da... I to je bilo to od ovog videa. Iskreno, ovi likovi su bili brutalni. Baš su bili slatki i medeni i ovo mi je stvarno... Baš sam uživala snimajući ovaj video. Tako da eto, nadam se da ste vi uživali gledajući ga. To bi bilo to, ne zaboravite da ostavite like na ovom videu ako vam se svidio, da me zapratite na Instagramu kikax3, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!